imam v bistvu intervju, ne vem s kom, ne vem, kaj je point tega, ne vem, o čem se bomo pogovarjala. Dejansko mi je tako en kaos misli v glavi, ker sploh ne vem, a bom poznal, ne bom poznal človeka, kako bo to izpadlo, pustimo se presenetiti. Dobar dan. Zdravo, živo, zdravo. A kar začnemo lahko? Aha. Ja, živo, jaz sem Miha Deželak, Radio 1, jutranji program, Denis Avdićev, to je največja komercialna radijska postaja tukaj v Sloveniji. Dobrodošli. Hvala, bolje te našla. Ja sam Olja Ćirković, najveća postaja u Srbiji, šalim se, ja sam bivša košarkašica i igrala sam nekada u Celju, a bila sam i reprezentativka stare Jugoslavije. Wow, Wow. košarkarica. Košarkarica kao što vidiš. Ja, Viša sam od tebe. Ja, res, ja. Miha, viša sam od tebe. Koliko 2 metra in? Ne, 2 metra in, 192, Miha me je odmah unakazio, Okay. nije ni počelo, on me unakazio. Dragi slušalci, 192 sam, znači ne 2 metra. Eto ga. A to so bili časi zlate slovenske obdobja, dobe, Pa mogu da kažem da je... jugoslovanske. Da, jugoslovenske košarke da, a i Celj je nekako početak blistavog perioda Celja. Ja sam sa mojim dolaskom u Celje, 98. Počinje neka dobra vremena za Celje. Posle toga su postali i prvaci, nekad sam ja bila, ali dobra vremena je za Celje. Donela sam dobro vreme Celju. No, super. I ono meni. Predvidevam, kaj ste bili potem, ste razigravali, ste podajali, metali trojke. Sve sam radila i razigravala i podavala cijeli život. Zdaj se ukvarjate pa s čim? Danas napisala sam knjigu, autor sam jedne knjige i u koja je autobiografija moja. Opisala sam moj život i od početka do kraja. Ako te nešto zanima od tog života, mogli bismo nešto reći. Pa ja, dobro je. Se pravi, začetek je povezan z Sportom, naravno. košarka. Da, košarka. Onda sam... Ste bili tudi v reprezentanci? Jesam, da. Skratka, da. zelo uspešna Igrala sam u športnica. staroj Jugoslaviji u prvaku Evrope, jedinstvo ide u Tuzli. Poslije toga sam bila u Grčkoj, igrala sam 7 sezona u Grčkoj. Bila sam prvi slijelac prvenstva i tamo. I onda dolazim jednu sezonu u Celje. Ja. Ne, Zvezda, prvo Crvena Zvezda, pa Celje. I prekidam da igram košarku profesionalno u Celju, igram zadnju sezonu. Onda sam bila sportski direktor u Crvenoj Zvezdi. Posle toga sam bila u zatvoru. U zaporu ste bili? U zaporu sam bila, ali pre zapora imamo jednu malu kratku priču. Aha, no se... Da, verjetno da je bi ta... išao u zapor moraš ili Ja. da ubiješ nekoga, a nisam. Ali neki ste zagrešili, ne? Nešto mora da zagrešiliš, da. Okay. Ha. Kje se je Znači, zapletlo? Kje je zdaj? Zaplet kreće kada sam upoznala moga muža. Igrala sam u Grčkoj 95. Ga upoznajem. Imala sam tu nesreću da upoznam moga muža. Znači, Se čudno sliši, ne? Malo da, malo je nesrećno bilo to da ga upoznam. Bolje da sam slomila nogu, jer me razumeš kad kažem? Razumem. Bilo je lakše slomiti nogu njega upoznati. Pošto sam njega upoznala sam jedan novi svet. Bavio se kriminalom. Svidao mi se. I zaljubila sam se u njega jako. I nije me bilo briga što je kriminalac. Ampak, ja sam bila to se košarkašica. hotel vprašati. Na začetku verjetno niste posumili, da gre za Pa i, takega ne, človeka, rekao mi sumljivega je formata? Odmah mi je rekao. A, tako Nije je? bilo razloga da se sumnja kad je odmah rekao. Se je pohvalil s tem? Da, on se i pohvalio. Mi smo direktna nacija, sve što smo gori mi više se hvalimo. Tako da je odmah se pohvalio. Svirao je gitaru i malo mi je recitovao, prevera. Okay. Bio je neki čudan tip. Nije bio onaj mrki i zli iz filmova, nego onako neki šarmantan tip u kog sam se ja zaljubila. Prvo sam se u njega zaljubila, bila sam aktivna košarkašica. Onda se rodio moj sin u Atini. Igrala sam u Atini, u Pagratiju. Poslije toga sam upoznala jedan drugi svet zajedno sa njim. To je bio neposlušan svet. Loši momci. Ne mislim da su loši. Ja se samo šalim. Bili su dobri momci za mene, ali su izabrali loš put. Oni kad imaju nešto, uzeli su neko zlato ili firmiranu garderobu ili šta već, nosili su u Beograd i prodavali to na veliko u showroomovima. Imali smo showroomove, bili smo u zemlji koja je bila zemlja čuda. Imali smo embargo, cijela zemlja je živjela kao neka ilegalna država.
Pa su ilegalci bili i ljudi i mi smo svi živjeli i bilo nam je to normalno da nam donose kradenu garderobu, da kupujemo za 3 puta jeftinije. To su radili političari, to su radili sportisti, to su radili glumci, sva elita naša i to je bilo nekako normalno. Ja sam u tom normalnom vidjela priliku za sebe da ja otkupim tu robu, to je prvi trenutak, da ja otkupim tu robu, da ja otvorim taj showroom i da ja prodajem tu robu. To je neki prvi korak. Onda u tom mom celoj priči nastupa moj karakter koji je jak, sportski, lud i koji je pretrčao svoga bivšeg muža. On mi je i bivši sada. Sad sam ja postala opasnija nego što je on. Počela sam polako, korak po korak, da bi što više robe imala, da ja dovodim svoje ljude, da upoznajem ih, pa da im dajem novac, pa da im nalazim stanove, pa da odlazim u zemlje i pokazujem šta mi treba, koja roba, koja radnja i bivam svakim danom sve gora i gora. Dok jednog dana nisam postala organizator te grupe koja se sada zove Pink Pantheri. Ime su dala policija, a ne kriminalci. Kad bilo ko se bavi kriminalom i pomenješ mu da je Pink Panther, on to ne shvata ozbiljno. Ali normalan svet to percepira tako i zanimljivo ime, pa zato govorim Pink Panther. To su kriminalne grupe, organizacije kriminalne, koji izvršavaju kriminalna dela i sebe ne zovu Pink Pantherima, nego banditima raznim. Eto ga. Otprilike tako. Onda ja postajem organizator i bivam sve gore i gore. Donosim sve više robe i postajem sve bogatije i bogatija. Jedno vreme živim dvostruki život i sportski sam direktor u klubu Crvena zvezda i vozim dobar auto i nosim Rolexa koji je skuplji nego ceo moj klub i eto, svašta nešto radim. Živim dvostruki život do jednog dana dok se nisam probudila 2006. u zatvoru. Bila sam uhapšena. Eto ga. To je to. Posle toga ima nastavak. Hoću volio odmah u nastavak ili treba da me pitaš? Pa mogoče lahko še malo pojasnite. Može se pojasniti. 2006. Zakaj sam u zatvoru 2006. Da. Na ostrvu sam Krit u Grčkoj. Imam trojicu ljudi, sa jednim sam ja organizator, zajedno nas dvoje organizujemo posao, a dvojica su nam plaćenici. Plaćamo ih da se izvrši teška krađa. Kada je nešto, ruši se staklo neko, a nema ljudi unutra, a zlatara je, to se zove teška krađa. A kad se ulazi oružje, onda je pljačka. Ovo je teška krađa. Idemo na Kritu u jednom hotelski kompleks zatvorenog tipa koji ima i security, obezbeđenje. Oni uskaču preko zida, uradili su tu radnju, slupali su to staklo, uzeli su to Chopard i Cartier i uzeto je to blago. Dvojica idu na jednu stranu, nalazimo se u Hersonisos, je jedno mesto turističko u Grčkoj. I oni idu ka Hersonisosu dvojica, a nas dvoje, ja i taj moj prijatelj, krećemo ka Iraklionu, to je glavni grad. Pričamo grčki oboje, on ima falš pasoš, ima uslov jer je već ležao u zatvor. Ja sam ok s papirima. Blago koje smo uzeli već smo sakrili i sklonili smo u neku staru zgradu, ali moj prijatelj je zaboravio da je 7 dana ranije kupio, sad ja ne znam da li to razumeš, to je alat kojim se krade, pajser se zove kod nas, ali ne znam ovdje kako bi se zvalo. On to zaboravlja u zadnjem sedištu automobila sa cenom i nije to nikad koristio. Zaboravio da je to kupio. Ja ni ne znam da on to ima u autu. Zaustavlja nas policija, to je rutinska kontrola i ne plašimo se objektivno, ne preterano. Naučili smo na takve rutinske kontrole, ponašamo se normalno, ali oni imaju obavezu da pogledaju u autu šta se dešava, nalaze nam taj pajser i to je loše. Desila se pljačka ili krađa pre par minuta, to je za Grčku to nikako nije dobro. Voze nas u policijsku stanicu, on daje otiske i oni znaju da je on već tražen, već ima uslov i on je spreman za zatvor. U Grčkoj ne treba mnogo za zatvor, ne zanima ih mnogo dokazi. Momentalno sa njim ulazim i ja u taj zatvor. Tako počinje priča. Kako je bilo v zaporu? Kakšno je bilo to življenje? A ste se tam potem odločili iti na drugo stran? U zaporu sam odlučila da budem još gora u kriminalu. Kad odeš u zapor, onda si na fakultetu kriminalnom i ideš da magistriraš. Da budeš još veći kriminalac. Sve što pričaju sudije, policija i ovaj normalan svet kome treba verovati, oni ne znaju. Bože, oprosti im, ne znaju šta pričaju. Čim te pošalju u zatvor, znači da će te proizvesti u još većeg i opasnijeg kriminalca.
Tako i ja. Da su mi dali uslovnu kaznu, ja bi se cimnula, razmislila bi. Daj Bože da ovo čuju neke sudije, možda budu malo vlaže na sudovima. Da mi je neko dao uslovnu kaznu, ništa od narednog se ne bi desilo. Ja bi se sabrala, vratila u svoju zemlju, malo je uplašila jer sam već tad imala sina, kog sam jako voljela, bio je mali, imao je 10 godina i vrlo me uznemirila njegova budućnost, ne moja. Evo, kad uđeš u zatvor, onda si regrutovan za još već izazivaju te. Čućeš mnogo laži, mnogo nepravde ćeš doživati i shvatit ćeš da život nije ono što nam pričaju kada smo slobodni i kada nikad nismo pogrešili, da je pravda i istina ne postoje, da je to samo mišljenje. Saznaćeš da sudije mogu da budu i loše čike, da hoće da uzmu pare pa da puste neko ko je kriva, da ne uzmu i da neko ko je nevin leži. Saznaš i da su policajci nekad loše čike, nekad dobre i svašta nešto ružno. Dok to sve saznaješ na jednom mestu koje funkcioniše kao zoološki vrt, zato što se tamo u zatvoru uvek važi pravilo jačeg, nema dogovora, razgovora i ovih lepih razgovora kao mi danas, onda postaješ i grublji i opasniji i nepoverljiviji, prestaješ da veruješ u sistem i u kriminalnom smislu postaješ zaista opasan. Ja izlazim posle 3 godine i postajem zaista gora i gora, sve gora i gora. Naredne 4 godine sam napravila pakao i policiji, i sudstvu i sebi. Pak postala sam totalni kriminalac. 4 godine sam srušila sve što je moglo ispred mene, dovela sam 100 ljudi, ponovo poruka za policiju i za sudstvo, da jedna takva osoba može da im dovede još 100 kriminalaca kao što sam ja i da im napravi čudo od zemlje. Kako da tako brezskrbno govorite o takih groznih stvarih? Pa pričam tako zato što imam jedan dar zabavljački, hvala Bogu da je tako, da ne pričam tako zabavno, niko ne bi slušao i niko ne bi moju knjigu pročitao. Zato drugi kriminalci ne mogu da se vrate iz kriminala u normalan život jer su dosadni. Rašire oči, uplaše se, pričaju o nekom adrenalinu, da je to adrenalin. Nema nikakvog adrenalina, umireš od straha kad ideš na nekakav posao, umireš od sreće kad uzmeš pare, tad se raduješ. Znači sve što im pričaju ljudi koji se bave kriminalom, lažu ih i onda budu dosadni. I onda ih niko ne sluša i ne mogu ni da napišu knjigu i da prodaju 100.000 knjiga kao što sam ja. Iz tih razloga pričam tako vedro. Imam i jednu vedru notu. Da sam ja odrasla zdravo, da idem iz zdrave porodice, imam jedan zdrav temelj sportski, da nemam tu neku priču tešku i da sam ja delikvent od malena i nesretno detinjstvo i roditelje koji su mi zlostavljali. Ja nosim jednu životnu radost koju vučem iz detinjstva. Još jedna poruka, iako ovo sve deluje iščašeno i ludo danas što pričamo, poruka za roditelje, sve što urade sa decom do 10. godine i koliko im uliju snage, sreće i ljubavi, takve će ljude stvoriti. Ja mog sina, sve što sam učinila s njim do 10. napravila sam ispravnog čoveka i sve što sam grešila posle njegove 10. godine bilo je lako popraviti. Ampak on je koliko star zdaj? On je sada, ima 27 godina. Kako gleda na vas, da on ve kdo ste, kaj ste? Gleda čudno. Jako smo bliski i ne zamera mi. Zbog tih prvih 10 godina života u kojih sam ulila silnu ljubav, poverenje i samopouzdanje. I Bog me je pogledao da mu da jedan snažan karakter da on ne krene nekim lošim putem. To mogu da se zahvalim njemu, lično i Bogu što je na tom putu i iskušenjima ostao čvrst. Bavio se košarkom, studirao u Americi i to vreme kad sam ja bila po zatvorima i kad sam bila nevaljala, on je koristio za valjale stvari, a ja za nevaljale. Moj sin je bio bolji od njegove mame. Imamo i takve primere. I tata mu je bio loš, i tata je bio u zatvorima i mama, tako da on nije imao priliku da bude loš. Ako deca danas slušaju, deco, volite roditelje i čuvajte ih zato što ima i onih koji nisu dobri. Kakšen je ta svet kriminala? Kakšni so kriminalci? So ljudje, katerim na nek način tudi lahko zaupaš, ali se jih bojiš, ali ustvariš vendarle neko korelacijo, mislim, nek odnos z njimi. Ne? Ti moraš v tem svetu preživeti? Da, kao i u ovom svetu napolju. I u ovom napolju svetu se preživljava. Zavisi kako hoćeš i koliko hoćeš da uspeš. Ako hoćeš samo baš da preživljavaš, onda si poslušan, ćutiš i lupaju te po glavi. Isto tako i u kriminalu. Ako hoćeš da budeš poslušan, lupaju te po glavi, slušaš i radiš za druge. Ako hoćeš da vladaš, onda moraš da imaš neke kvalitete. Ali moram da kažem da su ljudi u kriminalu, ne svi,
da se ogradim, kao i ne svi ljudi napolju, nisu svi ljudi dobri, koji su slobodni, koji nikad nisu se bavili kriminalom. Ima ljudi koji nikada nisu ušli u zatvor ili odgovarali nešto kriminalno, a jako su loši ljudi i naneli su puno zla. Neki političar koji je poveo ratove i zbog koga su nestali milioni ljudi je mnogo lošiji čovjek nego neki kriminalac koji je bio Pink Panther i koji je uzimao neke Rolexe, oni naplaćivali osiguranja i onda on ležao u zatvor. Taj čika je mnogo bolji od onog što je počeo rat. A vas je bilo kdaj strah za življenje? Ste imeli kdaj tako situacijo, da ste rekli neka tesnoba, da je bila... Da. Pobegla sam iz zatvora. Eto i nova priča, 2012. Drugi put ulazim u zatvor. Kad bežim iz zatvora, ugrožen si. Zato što u trenutku kad bežiš, imaš te kućice oko zatvora, imaš ljude koji su stražari, koji su u obavezi da pucaju u tebe. Ako ne pucaju, izgubit će posao, tako da negde na neki način je ugrožen život. I ne samo tu. Kada se baviš kriminalom, ne može da ti se ne dese neki poslovi u kojima ima neke jurnjave kao u filmu. Čim ima jurnjave, ima i pucnjave. Čim ima pucnjave, kupite moju knjigu da pročitate. Izašla je na slovenačkom jeziku, prvi put sada. Zove se Ja Pink Panther. I za te detalje možemo sve čuti u knjizi. Gde je bio život ugrožen, gde nije. Naravno da je bio. Iako i u knjizi u određenim trenucima sam i vesela i emotivna i tužna i svakojako pisala sam i u najtežem periodu svog života. Bila sam 3 mjeseca na slobodi. Vratila sam se u istu zemlju odakle sam pobegla. Vratila sam se znači u Srbiju, pa opet nazad u Atinu, u gradu u kom sam ležala, zatvoru, i napravili smo oružanu pljačku, najveću ikada. Uhvaćena sam sticajem nekih glupih okolnosti. Uvek se gluposti pada. I našli su nam 30 kila zlata u stanu i ode ih ja i moje zlato ponovo u zatvor. I tako narednih 5 godina. Provela sam 8 godina u zatvoru. Izašla sam 2017. krajem 2017. godine i prosvetlila se, ne odmah. 2017. sam otišla u Tursku da napravim još gori pakao od života nego što sam u Grčkoj. Nisam uspjela i o tome pišem u knjigama. I 2018. februara ja zvanično odlučujem da prekinem da se bavim kriminalom. Prestajem da se bavim kriminalom. Od tada pa do sada. Izdala sam knjigu i prodala je u preko 100.000 primjeraka. I potpisala sam, bit će ekranizacija moje životne priče, seriju koja će biti u 3 sezone, snimat će se na grčkim ostrvima i Dragan Bjelogrlić će da je pravi. Bićemo u koprodukciji sa strancima i United Media je otkupila prava. I ako nastavim da pričam, pomislit ćemo da sam ja novinara, ne ti. Dosta, ćutat ću sad malo, neko vreme, da ti ne bi uzela posao. Ako ne kreneš agresivno na mene, izgubit ćeš posao. Od sljedeće emisije bit ću ja reporter. Ste imali pištolj i te stvari? Normalno. Kako ste vežbali te stvari? Mili moj, kako ćeš bez pištolja u pljačku? Zato kako pitam. ćeš u lov bez puške? Znači, mora to da imaš. Znači, kako ću da potpišem knjigu bez penkale? Jel' tako? Morali smo da imamo. Jesmo. Šta te od svega zanima? Kalibar ili gde smo nabavljali? Šalim se. Ne kalibar. Uvek se oružje nailazi crnim putevima, naravno. Ne idemo tamo da se javimo u policiju da nam zapišu broj. No. Dobijamo one što nam policija preprodaje pa čisti brojeve. Da li znate da i to radi policija? Otuđuje oružje, onda brišu brojeve pa kupimo od njih. Da, ja sam kupovao jednog što je radio, bio je stražar u jednom zatvoru u Srbiji, neću reći kom. Na crnom tržištu uvek kupiš oružje i uvek ga kupiš u zemlji odakle si. Nikada se nisu radile zemlje, niti moja u Srbiji, niti ove okolne zemlje bivše Jugoslavije, naravno. Imamo malo patriotizma i saosećanja da smo naši svi. Smo i siromašni, nema radnji koje nas zanimaju. Oružje se uvek nabavlja u zemlji odakle si. Prenosiš ga, imaš svoje ljude kojima plaćaš crnim kanalima i naravno da se ide u oružanu pljačku sa oružjem. I ne mora da bude uslov da je uvek pravo oružje. Nekada i replika je dovoljna zato što nema agresije. Baš se ta grupa nazvala Pink Panther jer nije bilo povređenih, nije bilo agresije na ljude, bilo je više romantike, mada nije romantično kad ti uđe neko sa pištoljem nikako, ali nije bilo povređenih ljudi te iz tih razloga eto malo opravdanja za nas. A je svet kriminala takšen kot u filmih? Nije baš u filmu.
Pa dobro, ima. Nekada može i negativac da postane pozitivac. Često za nekog negativca koji pljačka banke navijamo. Ima takvih u kriminalu koji su super likovi za koje treba navijati, a ima i onih baš loših. Baš loših sa margine koje ne treba voleti i koji su zaista loši. I kako Vi ih ste prikazuju. poznali vse? Ja sam poznavala sve, da. Čim si u kriminalu poznaješ i loše i dobre, kao i u životu. Kao što jedan normalan čovjek poznaje i nekog zlog i dobrog, tako i u kriminalu isto. Znala sam i zle i dobre. Trudila sam se da biram dobre za svoju grupu, da bi mi bila lakša saradnja. Ali ne možeš uvijek da biraš sve dobre. Imala sam i loše koji su mi trebali. Kad mi je trebao loš, birala sam lošeg. Zakaj ste v bistvu napisali knjigo? Kje je bil ta trenutek nekega preloma, neke odločitve? Zakaj ste potem šli na neko drugo stran? Nisam pisala knjigu, pisala sam dnevnik. Bila sam tužna, bila sam posle tog bekstva, kada 2012. bila sam svesna da neću dugo izaći iz zatvora. Bila sam osuđena na 12 i 8 godina, na 32 godine, dobila sam ogromnu kaznu. I u tom teškim trenucima počinjem da pišem dnevnik. I jednostavno vraćaju mi se misli i krećem od početka svog života nekako da sabiram utiske. I oni su sabrani u ovoj prvoj knjizi koja je sad provedena slovenački i ona je najbolja. Jer ja u Srbiji imam 3 knjige, autobiografije iz 3 dela. Sad je ovdje izašla prva i ona je najbolja jer je najemotivnija. Pišem je znači u najtežem trenutku, ali ne sa idejom da će to biti knjiga, ne da je to moj dnevnik. Pa onda odlučujem kad sam već posle dugog niza godina u zatvoru, odlučujem da izdam knjigu, ali iako sam u zatvoru, svidjelo mi se da budem ja prva ta koja je u zatvoru, a izdala je knjigu, jer svi u zatvorenici govore napisat ću knjigu kad izađem, nikad to ne uradi. I ja sam to uradila i poslala svoje papire, te ispisane, taj dnevnik izdavačkoj kući Laguna u Beogradu, koja je odmah izdala tu moju knjigu. Ona se prodavala godinu dana, od nje ništa nisam zaradila tih godinu dana i kad sam izašla ja, izdala je. Od tad sam zaradila mnogo para i prodala mnogo knjiga. Što će reći? Poanta je te knjige, kako to mislite vpliva na mlade, da vidijo, da je kriminalni svet naporen, da pobegnu što da dalje grejo od kriminala. stran od njega, ne? Da mladi što dalje pobegnu od kriminala i da im nikad ne padne na pamet da se bave kriminalom. Iako u njoj ima i nekih, jednostavno ko pročita tu knjigu razbiće sve predrasude. Prvo o meni, jer bi moglo da bude predrasuda ovo žena je kriminalka i nekad i to čujem, ali šta bi ona imala da nam kaže, ta knjiga je samo o kriminalu, nije, ta knjiga nije samo o kriminalu, ona je jako životna, ona ima mnogo poruka, ona je u stvari centralna priča te knjige, moj karakter. A karakter ti određuje sudbinu, a moj karakter je meni odredio, ali isto tako taj moj karakter me je vratio i pokazao da nikad nije kasno, da iz najgore nesreće i muke možeš da se digneš, da nema loših i dobrih, da nema, u stvari da ima, da se sve deli samo na dobre i loše ljude i da ne na zanimanje. Nisu kriminalci svi loši i svi doktori dobri. I kad pročitaš moju knjigu zaista poveruješ da postoje samo dobri i loši ljudi, a ne loši. Kriminal je loš ne zato što su to loši ljudi, nego zato što je to loš izbor za mladog čovjeka jer će sigurno završiti u zatvoru, jer će istrošiti silne godine života i jer bi sve te energiju koju utrošio mogao da iskoristi za mnogo bolje stvari i opet da bude bogat. In zdaj ste vi prekinili s kriminalom za vedno? Za vedno sam kraj. Tačka kraj 2018. februar. A ni tako kot droga, da se drogeraši se včasih vračajo? Kao droga. Vraćala sam se, ali do 2018. Onda sam presekla. Ima 1% tih koji su u drogama i odluče da se izvuku se. Ja sam u tih 1%. Isakla sam sve veze, sva prijateljstva i bilo mi je jako teško. Izaći iz te priče znači iseći sav svoj život pre toga koji je trajao 15 godina. I zaista je kao kad izlazi narkoman iz droge. I ja sam prošla taj put. Ima neke vedrine u meni, ali taj put je bio možda i taj trenutak kad izlazim iz kriminala možda najteži trenutak u mom životu. Mnogo je opasniji i teži od bilo kakve pljačke koju sam izvela. Vratiti se u pljačku bilo je kao narkomanu vratiti se da uzme dozu heroina. A izaći iz kriminala bilo je kao narkomanu da prestane na suvo da se drogira. To sam ja uradila i vrlo sam ponosna na sebe. I zato pričam tako otvoreno, široko. Nekad me tumače da se hvalim ni malo, jer to baš i nije nešto za pohvalu.
više bi trebalo da se stidimo takve prošlosti. Kad neka žena kaže bila sam u zatvoru, ja mislim da to nije uspeh njen, nego sramota. Ali kad ovako široko i otvoreno pričam, dajem poruku i ne samo ljudima koji su u kriminalu, nego bilo kojem nekom biznismenu koji je propao u poslu i kreće iz početka, jer sam ja krenula iz početka kao da sam se sad rodila pre 5 godina. To je jaka poruka. Puno žena koje su pročitale moju knjigu, bile su bolesne, teško bolesne, kažu su našle snagu da bore sa tom svojom bolešću. Znači da ona daje neku poruku ljudima koji su pali. A mnogo nas je palih, ne samo u kriminalu, nego u bilo kom segmentu života. Čovjek padne i kad se razvede, nađe se možda u beznađu, možda je za njega razvod braka kao što je za mene odlazak u zatvor. Ista intenzitet bola i depresije koji sam možda ja prošla će proći i on. Jedna mlada devojka možda će da ode u neki drugi grad na fakultet i da sretne nekog kriminalca. Možda bi bilo lepo da čuje ovu priču moju, kako sam ja nastradala i da malo bude podozriva pred tim kriminalcom, da čuje priču od neke moje prijateljice koja je zbog kriminalca završila 2 godine u zatvoru, a nije nikakav prekršaj ni najmanje napravila. Mislim da su to poruke dobre. Ne možemo decu sačuvati od svakoga zla i od svakog lošeg iskustva. Deca treba da čuju. A da li će deca poslušati, ako neko dete čuje mene i ja ga inspirišem za nešto loše i za kriminal, znači da je imalo loše roditelje. Roditelj ti određuje da li ti možeš da kreneš u kriminal ili ne. Znači nikako neko ko priča na televiziji. Najbrž kriminalci še kakšni iščejo pot do vas? Ne, vrlo me podržavaju. Oni koji su pravi kriminalci, koji su imali sličan život kao ja, jako navijaju za mene i jako se raduju što sam se ja izvukla. To su oni pravi. Ako me neko ogovara od muškaraca, to je samo od onih koji se prave kriminalci, pod znacima navoda. Koji jesu, vrlo me podržavaju, zato što ja ne sudim im, ne govorim o njima da su loši i sa prezirom, iako sam izašla iz toga. Čak šta više, borim se za prava zatvorenika. Bila sam u jednom zatvoru muškom u Spužu u Crnoj Gori i držala sam časove slikanja. Moj život ne podsjeća uopšte na život nekog pisca običnog. Ja pravim talase kad nema vetra i kad umirim, bude bonaca. Znači ja živim kako ja hoću. Vrlo sam vredna, ali nemam šefa koji mi kaže danas možeš se probudiš i u toliko sati da radiš. To ne mogu da podnesem autoritet ili tačnije mogu, ali taj ko bi meni bio autoritet morao bi da bude mnogo sposobniji od mene, mnogo pametniji od mene i mnogo brže da zarađuje pare od mene. Takvog nisam srela do sada. Znači ne menjam se i na sve ovo moje, kako živim i prodajem tu knjigu, promovišem i idem iz mesta u mesto i živim vrlo živahno i lepo, pa se malo i provozam brodom, prodam 400 knjiga pa se vozim brodom i uživam 2-3 dana. Znači moj život je tako. Preliva se iz teškog u lako, jer mora da bude i teško da bi znao šta je lepo. Ako ti je stalno lepo i sanjaš život u kom ćeš biti ti ugodno i samo ćeš spavati, znači da propadaš. Došlo je Rimsko carstvo, je propalo kad je počelo da uživa. A vam je kdaj žal za to, kar ste počeli v preteklosti? Nije mi žao ni malo. Ne kajem se ni malo, nije mi žao ni malo. Kajanje je žaljenje za prošlošću i kukanje za prošlim vremenom i oplakivanje sebe. Ja to ne radim nikada. Kajanje je i gubljenje vremena. Čim se kaješ, izgubio si vreme. Znači, razmišljaš o ono što je prošlo, a toga više nema i ne možeš da vratiš. Tako da se ne kajem. Ne kajem se ni prema zlatarima, ne osjećam nikakvu grižu savesti, preteranu. Nešto se ponosim s tim. Ne ponosim se, ali ih ne žalim zato što su još bogatiji nego što su bili. Ako su oni koje sam ja nekada opljačkala sada bogatiji, znači da su napredovali. Znači, bravo za mene i moju grupu koji su im pomogli da budu još bogatiji. Naplatili su trostruka osiguranja od onog što im je uzeto. Osiguranja da žalimo ne možemo, to je 10% ludaka koji vlada svetom, to su to osiguranja, tako da svima je dobro. Jedini koji je nastradao mi bili u zatvorima, ali ovi koji su opstali kao ja, evo živahni, zdravi, čili. Ja pa kakšen je polni svet za take male... Ja pa sretan kraj, Slovenija. Kakšen je vaš savjet za takve male ljudi ko sam ja? Evo za malo... Kaj, da živimo kako? Da plaćujemo te račune? Ne, odmah. Evo sad sam ja počela kao mali čovjek i postala veliki. Kad sam izašla iz zatvora, ostala sam i bez para, i bez ugleda, i krenula sam iz nula. Znači ja sam počela 2018. kao jedan mali čovjek i sad sam segla do jednoga, pa ne možda velikog, ali srednje velikog, a sa tendencijom za 2-3 godine budem baš veliki. Tako da jedan mali čovjek može postati veliki samo šta ako ima volju. Da bi čovjek živeo, ne treba mu prostor,
i ne treba mu samo volja. Prva tačka koja nam je volja, druga tačka strategija, znači da neki plan napravimo, ali ne da razmišljamo 300 godina unapred, nego prvih nekoliko koraka, da verujemo u tih prvih nekoliko koraka i najbitnija osobina od svih da budemo uporni. Onaj ko je uporan i ne odstupi, on je pobednik života. Kada bi me neko pitao koja je osobina koju bi izabrala u životu i da budeš pobednik, ne bih birala da budem pametna i da imam IQ 150 i 200, ne bih birala ni jednu drugu osobinu, rekla bi da budem uporna. Pa čak i glupa uporna bila bi pobednik života. Uporni su pobednici života. Biti hrabar, silna vrlina. Biti hrabar kada si na nekom poslu i kada ti je dosadilo i kada već vidiš da se patiš, menjaj taj posao. Ljudi između patnje i borbe biraju patnju. Pate 10 godina mjesto da promene, da se bore i muče 2 godine i 8 godina budu sretni. Ljudi, nemojte da patite, borite se. Kakva je poruka za kriminalce? Želim im da budu olja. Da im se desi ono što je meni. Da najzad u svojim 50-im legnu i mirno spavaju. Da dožive mirnu starost. Najviše me uznemiravaju moja generacija koja je sada u zatvorima, a bliski su mi. Boli me duša za njima. Biti kriminalac u 30 malo je i fora, malo je gas. Odlaziti u zatvore mlad, malo si hajduk. Otići u zatvor u 50. godinama je strahota. Izaći iz zatvora u 50. i nemati zanimanje je strahota. A so res težke razmere v zaporih? Teške su. Kaj je najtežje? Najteže je neizvesnost. Ja sam bila u neizvesnosti. Neizvesnost je da si godinama u zatvoru i da ne znaš kad ćeš izaći. Ja sam bila u Grčkoj koje je pravosuđe jako nezgodno. Imala sam neke silne kazne i ne znaš šta one znače. Da li ćeš biti 5, 10 ili 15 godina. Neizvesnost jedna i nemoć. Nemoć da ti je dete bolesno ili neko drag ti je na polju. Oni te zaključaju u 8 uveče i ne možeš ni da se okreneš telefon. Ne kažeš halo. Bolestan si, neće ti doći stražar ako si bolestan do jutra. Možeš i da umreš. Nemoćan si. I nemoćan si ispred ljudi koji su, taj stražar koji te čuva je sigurno u dosta, bar u mom slučaju, mnogo manje u životu video. Sa takvim ne bih htjela da popijem kafu možda u prošlom životu, a on je taj koji je vladar nad mojim životom tih nekoliko godina. Ako on odluči ne, zaključa me i to je ne. Užas jedan, nemoć. Zatvor je nemoć. Se kdaj vraćate k športu? Zatekate? Ne. Mislim da nije pravedno da se vratim u sport. Kao sportski radnika imala sam ponudu, zato što nekako ne bi bilo moralno, ne bi bilo časno za tih roditelja i dece, iako bih ja bila moralna i časna, možda i moralnija od svih menadžera koji sada rade. A sportom, da li se ja lično bavim? Da, svaki dan trčim kada sam kući po 50 minuta. Drage dame, ako ne želite da ostarite, nikada trčite 50 minuta svaki dan. I da ne bude ljubav nikako. Ljubav ne ide nikako. Jedino ako neki Slovenac sada ne zatrči se na mene i iznenadi me. Do sad Dalmatinac nijedan nije uspeo, Bosanac bio malo blizu, ali nije uspeo. Srba nema ništa. A možda se vas plaše, jer se vas boje? Ne, što bi me se plašili? Ne znam. Ne znam šta je. Ajde da ih ne plašimo više. Da kažemo, vrata su otvorena, dođite, kucajte, otvoreno može. Malo imam i ja veze sa tim. Ja sam radio diplomsku nalogu. To ne znam da li moji znaju. Vprašanje resocijalizacije zapornikov. Jaz sem bil v ženskem zaporu na Igu, jaz sem bil v moškem zaporu. To mene vrlo zanima ta tema. Ja sam se bavila. V moškem zaporu, tukaj največjem tudi. Bravo. Zapor je priložnost za naprej. Fabrika za zlo. Jel vidiš da ima neka tajna veza između nas? Malo mi je psihologija, sociologija zanimiva. Iz te strani tudi. Pa ja sam za tebe pacijent, pravi. Ja, ampak mi je bilo zanimivo, da ste rekli, da niste imeli nobenih travm iz otroštva, da ste dejansko šli iz ljubezni. Iz ljubezni, ali to je redak primer. Ja sam izuzetak, da znaš, izuzetak. Ja, res izuzetak, saj zato. Ker veliko ljudi, ki so kriminalci, vi niste prototip. Nesretno detinjstvo, nisam prototip. To je čudo. Zanimivo. Pa zato prave seriju o meni, a ne o njima koji su zlostavljeni od malena. Zato što je ovo izuzetak. In to zna biti velik hit, ta serija. In sem prepričan, da bo. Mora biti hit. Tako kot knjiga, ne. Recimo, jaz gledam mojega sina, ne. Naravno. On posluša
to balkansko muziko, da je, kao da je kriminal ok, kriminal je super, ja, idemo. Zato mi je to dobro, da vi govorite na takav način. Ali ovako govore svi koji su bili u zatvoru, koji su bili stvarno kriminalci, koji su se namočili. Oni koji su pevači i koji oni šire tu priču, koji nisu dana zatvora imali. Ki ni realno. Ni realno. V glavnem, jaz moram priznati, da nisem vedel, s kom se bom sploh srečal, s kom bom imel intervju. Na začetku me je bilo kar malo strah, sem bil koče, se ste videli, ne? Jesem. Takole sem bil, ne. Ampak zdaj, ko sva se pa pogovarjala toliko časa, pa moram reči, da imam eno spoštovanje do vas. Hvala ti. Kot človeka, kot pisca. Hvala. Kot nekoga, ki deli takšne stvari z svetom. To je velika stvar, ne. Marsikdo tega ne bi zmogel. Upam, da bo čim več teh ljudi, recimo, ki so na napačni strani zakona, preko vas spoznalo, da to ni pravo življenje. Tako je. Da sem primer nešto dobro. Da obstaja nekaj drugega, bolj pravičnega, boljšega. Bolj kvalitetni život, mirni život. Bravo. Vi odgovorite na vse. Na sve. I bilo kako pitanje da je bilo. Hvala lepa. Hvala tebi. Divan si. Hvala. To je Radio 1. Dobro jutro. Več dobre glasbe.